Dobar dan. Drago mi je što im okrene svako mesto popunjeno ovde u velikoj sali Mone. Ovo je zaista trenutak, da kažem da sam izuzetno ponosna, ovo su naši 11. znači 11. radio dani. Naš rad postoji evo 6. godinu, a jedna velika manifestacija koja je počela baš ovde u Moni pre 6 godina, evo doživjela je da sada imamo više od 200 učesnika i to zaista onako sa ponosom kažem. Hvala vam puno što ste došli. Ja pre nego što se zahvalim svima i nekima posebno, želim da vam predstavim nekoga ko svih tih pola godine između jednih i drugih radio dana brine o tome da RAB radi odlično i da uvek imamo nove ideje i da uvek spremno dočekujemo sve one i male i velike probleme koji se nekako nameću u našem životu radijskom. Dakle, ovde možete da vidite ljude koji su zaslužni za to da RAB Srbija radi tako dobro kao što radi. To su, evo ovako, Ferenc Berčak, zamenik predsednika RAB Srbija. Zoran Đokić, član saveta. Svetlana Tomov, član saveta. Marija Rojković, član saveta. Vladimir Đurđijev i Aleksandra Ranković, koji brinu o tome da sve bude savršeno i koji su u našem nadzornom odboru i deo našeg šireg sastava. Ivana Jardović, koja sedi upravo ovde i koja je znači način koordinira RAB Srbija.